Stigli smo u Egipat, upravo. Inače, ovdje je toliko toplo da to bukvalno ne mogu da vam opišem. Ovako nam izgleda ovaj deo gdje su sobe, a sada prelazimo na room tour. Lijepo ovako izgleda ulazak u našu sobu. Tu je Dušan. Zašto za TikTok? Da. Ovako izgleda naša soba, ogromna nam je soba. Imamo dva velika kreveta, ovo je njegov krevet, a ovo je moj. I već smo, samo što sam rekao da ne želim da pravim haos u sobi, mi smo tek ušli, ja sam već povadila sve svoje stvari, bukvalno. A sad idemo na terasu. Jop, ovdje je mrak. I ovako je izgleda naša terasa, inače prosulo mi se, polomila mi se neka bočica sa nekim uljem u koferu, pa se isprlio ovaj kupać i ova kesica, tako da, da. I da, inače ovo nebo je prepuno zvijezda, vi sad ne vidite na TikToku, ali snimam se sutra. I ljudi, to je bilo to, ostanite uz nas, naravno bit će gomila TikTokova.